A druga stvar, Ivan je isto preterao. Moram ti reći da ja sam mu dao parfem. Čuš sad? Jutro. Ja sam dao parfem. Znam. Ali ja kad sam došao, pre nego što je bilo do čega, našao sam taj parfem vraćen u moju ladicu, što govori da je već pripremljeno. Jeste, odmah ti gledaš kako... Vratio Pa je. je... Što je vratio? Pa ne znam, Miloš. Jogging, stani li ti na ulicu, nemoj oko mene se vrtiti. Sad ćeš ga sad. Kad ste legli vi, majke? Nemam pojma. Kad je prestalo da su mrdi.